oko kosovskog pitanja deluje da je sve veće, sve nam kompleksnije deluje i takođe ima sve manje strpljenja za njegovo dalje oblikovanje. Sada, posle poslednje briselske epizode, stvari izgledaju jasnije ako nekome do sada i nisu bile. I sve možda i staje u tu jednu rečenicu. Formiranje zajednice srpskih opština od strane Prištine i de facto priznanje Kosova od strane Beograda. To je konkretan zahtev lidera Francuske, Nemačke i Italije. U kakvu zonu ulazimo ako se to dogodi, a u kakvu ako Beograd i Priština negativno odmahnu glavom? O tome danas razgovaram sa novinarom i diplomatom Radomirom Diklićem. Dobar dan, dobro večer, stvari, hvala. Hvala što ste nam došli. Da li vama deluje da posle godina i godina i meseci nagađanja šta se od nas očekuje, šta se zaista misli, šta se tu skriva, da konačno je sve vrlo otvoreno i transparentno rečeno? U svakom slučaju je najotvorenije i najtransparentnije do sada. Potpuno je jasno u toj jednoj rečenici koja se vrti već nekoliko dana. Znači, zajednica srpskih opština, domaći zadatak za Prištinu i Kurtija, de facto priznavanje Kosova, domaći zadatak za Aleksandra Vučića. I to je sada vrlo jasno. To nije izrečeno tek tako. Tri lidera, tri najjače zemlje iz Evropske unije su čak napustile sastanak na vrhu Evropske unije da bi to saopštili kosovskom premijeru i predsjedniku Srbije. Prema tome, to je to. Došli smo, da se izrazim tako u nekom atletskom žargonu, došli smo do neravne linije, do cilja. Znate, kad imate trku 400 metara, onda imate one poslednjih 100 metara. To je to. To je to. Je li taj zahtev za vas uravnotežen? Kada pogledamo ceo proces, kada gledamo sve ono što se dešavalo, ili se od Srbije traži više? Ja ne znam da li, ne mogu to tačno da merim, ali podsjetio bi da se ne traži baš mnogo više, sem formalnog priznanja, jer već gomilu stvari je Srbija pristala. Ne treba da podsjećam ko je sve od elektroprivrede, od pozivnog broja, od toga da MTS traži od nadležnih organa u Prištini da ima svoju mrežu na Kosovu i tako dalje. Prema tome, nema tu nešto, uvek je bio i taj zahtev, a na kraju formalno priznanje, neformalno priznanje, ako ne već formalno. Mada... Šta? To sam htjela da vas pitam. Dakle, rečeno je de facto. Da. Kako će se tumačiti to de facto? Hoće li neko sada reći pa de facto nije de jure, jel? Pa možete i uvijek da kažete de facto nije de jure i nije de jure. Ali ako vi nemate više ni jedno sporno pitanje, ako ste... pristali, iako ćete verovatno u jeziku vi uvek govoriti da je to administrativna linija, ali će se odrediti granična linija, izaći će komisije dve zemlje pa će crtati tu da je granica, kao što se radilo i sa svim drugim zemljama. Ako ste, i to još malo nekih nadležnosti koje ima, preneli kosovskim vlastima, za uzvrat, naravno, kosovski Srbi na severu Kosova dobiju zajednicu srpskih opština po modelu koji je takođe donet sada kad nisu mogle dve strane same da se dogovore, onda im je doneto pa rečeno evo to je to, e sad vi vidite šta ćete s tim. Dobro. Tako da, da li je de facto de jure, to je vrlo mala... Po vama nije ni ključno. Pa što se Kosova tiče, znate kako, moja majka govorila zove me lonac, samo me nemoj razbiti. Prema tome, oni će imati verovatno pristup svim međunarodnim organizacijama. Mi nećemo, Srbija ih neće ometati da uđu u Ujedinjene nacije. Kad uđu u Ujedinjene nacije, onda ulaze u sve agencije Ujedinjenih nacija, u Interpol, ne znam ja, UNESCO i tako dalje. Dobro, ali mi, hajde da krenemo sa naše strane. Dakle, ta crvena linija i mi ne možemo priznati Kosovo. Šta onda, ako kažemo ne možemo da priznamo Kosovo, Srbija ne priznaje Kosovo, šta onda? Onda ima ona druga deo rečenice te iste koje... Rizikujemo da izgubimo važne prilike. To je doduše rečeno za obe strane. Pa za obe strane, naravno. Ali mi, Srbija je, kao što znate, doskora do te
katastrofalne banjske, da tako kažem, imala neku diplomatsku prednost u odnosu na Kosovo, na Prištinu. Kurti je bio crna ovca. Mi smo u najboljem maniru uspeli da upropastimo to u nekoliko sati. Tako da, evo, pogledajte, i danas je Kurti izjavio da kad bi se mi pitali, to bi sve već bilo davno odmaklo. Što naravno je laž. Pa ne bi ništa odmaklo. Ni do Banjske se ništa nije desilo. Pa nije se radilo. Ali on sad ima priliku da bude dobar dečko. Eto, ja, mi bismo sve to bi, a gde bi mi već bili. Nego, eto, Beograd neće. Ja mislim da je Srbiji potreban političar koji će jasno reći ono što, ja mislim, većina ljudi u Srbiji zna i misli intimno, a to da je Kosovo više nije deo Srbije. Političar koji to kaže, verovatno će završiti, ako ne privremeno, trajno, ono makar privremeno svoju političku karijeru u tom trenutku. Ali život ide dalje i jednostavno bi time olakšao situaciju i položaj Srba na Kosovu. Ja kad govorim o Srbima na Kosovu, mislim i na Srbe južno od Ibra. Olakšao bi poziciju Srbije, ubrzao naše kretanje ka Evropskoj uniji, u koje se sadašnja vlast kune, ali nikako da učini gestove koji bi tome doprineli. Jednom rečju, negde u ne tako dalekoj budućnosti stvari bi se normalizovale i sve ono što i sad postoji bi samo bilo legalizovano, da tako kažem. Između ostalog, evo samo primer. Kosovo je jedan od najvećih ekonomskih partnera, odnosno najviše izvozimo na Kosovo. E sad, zamislite da je normalna situacija. Znači, izvozili bi još više. Možda ulagali tamo, ne znam. Jer ekonomija je čudo, ona ide gde samo kad su dobri uslovi. Dakle, nema tu de facto de jure. Kad je de facto, smešno je da oklevamo da bude i de jure. E sad, Srbiju čekaju izbori 17. decembra. Kako cela ta situacija utiče na sve ovo? Mi se sećamo i prošloga puta koliko dugih meseci se čekalo formiranje vlade. Hoće li Srbija imati tu mogućnost ponovnog odugovlačenja celog procesa? Ja mislim da posle dugo godina te vrste šibicarenja sa terminima, izbori, pa čekajte, pa vlada, pa nema vlade, da su lideri Evropske unije i Evropska unija u celini shvatila da je to samo kupovina vremena i da nije slučajno što su predsednica Italije i dva predsednika Francuske i Nemačke sada rekli ovo je to što od vas očekujemo, pa sad vi vidite šta ćete. Oni su to rekli predsedniku Srbije, jer jednostavno su shvatili da za sada on jedini vodi svaku spoljnu politiku. On vedri i oblači na tom planu kao i na nekim drugim. Prema tome, on im je bio sagovornik, njemu su to saopštili. Dobro, jel vi možete da zamislite? Njemu ne idu izbori. Tačno. Njemu su izbori tek tamo, u stvari nema ih više kada govorimo o predsjedničkim izborima. Pa da. Sve zavisi ako bude odlučio da se vrati u ovaj drugi vid života. Ali vi možete da zamislite uopšte situaciju da se promeni ta retorika sa srpske strane? Znate šta, retorika ne mora se promeni, mora se promeni ponašanje. Retorike je svima dosta i u Srbiji i u Evropi. Dobro, hoće da se promeni ponašanje? Pa ako ima mudrosti u ovoj zemlji još malo, hoće. Trebalo bi. Ja ne mogu da se zakunem da će to tako biti, ali stvarno mislim da nema nikakve potrebe da Srbija stalno bude neka vrsta, ne znam ja pojma, trn u peti Evropa. Da, ali vi kažete ako bude mudrosti, trebalo je. Malopre ste rekli
ako mogu da parafraziram, da nam je potreban hrabar i iskren političar da kaže ono što je negde realnost na terenu. Ali i mudrost i hrabrost i iskrenost deluje da u ovim okolnostima imaju svoju cenu, imaju svoju političku cenu. Imaju. Da, jel mislite da je vlast konkretno spremna da je plati? Ova ne. Ova ne. Ova ne. Ako budu, bit će izbori. Ako se cela struktura parlamenta promeni, onda mogu da se prave koraci ka normalizaciji prvo političkog života u nas. Da svako radi svoj posao, da parlament i vlada rade svoj posao, a predsednik da radi ono što mu Ustav dozvoljava, a ne preko toga, onda može polako da se odvija jedan proces koji bi vodio ka tome da se potpuno normalizuju odnosi sa Kosovom. I sami ste pomenuli da do slučaja Banjska, još tamo od Ohridskog sporazuma, on je bio negde u februaru, ako se ja ne varam, je li tako, tu smo negde, da ništa se značajno nije promenilo. Mi sada pričamo o tome da li je uopšte moguće očekivati bilo kakvu promenu sa srpske strane, a da li je za vas moguće i realno da se vidi promena sa strane Prištine i toga kako ona negde određuje svoje akcije. Dakle, Kurti nije pokazao nikakve znakove da ima uopšte nameru da formira zajednicu srpskih opština. Pa može mu se, jer Vučić odbija sve. Može mu se. Trenutno je on u poziciji da može da kaže hoćemo mi, razmotrit ćemo, pa će naš ustavni sud, pa u naš ustavni sistem. Ali, opet ponavljam, jednom političkom hrabrošću prihvatiti ovo što se traži, značilo bi isterati na čistac i Kurtija i vladu u Prištini. Evo, mi hoćemo i to kažemo, ajde sad vi. Kako mislite da će poruku doneti Ursula von Leyen? Ona je danas, u stvari, danas je na Kosovu, sutra će doći ovde kod nas u Srbiju. Dakle, šta mislite, koja je njena poruka? Je li to jedna poruka, vidimo vas kao deo Evrope, ili je to jedan dodatni pritisak, jedna dodatna forma upozorenja? Znate, ja mislim ovako da ova trojica lidera su nastupili nekako, da kažem, u ime svojih zemalja. Ja mislim da gospođa Ursula von Leyen dolazi da potvrdi da iza svega toga stoje sve zemlje Evropske unije koje priznaju Kosovo, možda i one koje ne priznaju. U svakom slučaju, to je nastavak pritiska. To je, opet, da se slikovito izrazim, da se drži lonac na tihoj vatri. Da ne pomisli neko i u Prištini i u Beogradu, opet smo se provukli. Dobro, ali ta tiha vatra je li traje već dugo? Znam, ali sada su malo dodali začine. Koji su njihovi elementi pritiska? Pa znate šta, imate, svi znamo da mi non-stop pričamo o želji da idemo u Evropsku uniju. Nećemo da uvedemo sankcije Rusiji. Nećemo ovo, nećemo ono. A ekonomski, najveća zavisnost je naša od Evropske unije. A naša ekonomska situacija, bez obzira šta pričali trenutni ministri i predsjednica vlade i kogod iz vlasti, je svakim danom sve gora. Ja ne govorim o kilometrima, o mostovima, o ovome, ja govorim o samoposluzi. O svih nas, svi mi znamo kad uđemo u samoposlugu, da je danas jedna cena, sutra je druga, prek sutra treća, nikad niže, uvek viša. A da ne govori, sad, ekonomske teme, ekonomska, socijalno-ekonomska situacija u Srbiji je takva da će, malo skrećen s teme, ja mislim, biti to glavna priča u kampanji predizbornoj. Ranije i sada vlast pokušava da Kosovo bude glavna priča, Kosovo i nesrećni Đilas, ali sada će ipak biti glavna tema ekonomski i socijalni. Odlučivat ćemo po svom novčaniku, to nam kažete. Pa, to je uglavnom. Svi mi imamo neki sentiment prema Kosovu. Svi. Ali, kako da vam kažem, to već dugo traje, to se istrošilo, toliko se lagalo, toliko se muvalo, da se tako izrazim, da je svima dozlogrdilo,
A do zlog grdila nam je s druge strane, koja nam je mnogo bliža. Počela školska godina, koji ima malu decu, dobro zna. I škola, i vrtić, i nastava u prirodi gde 6 dana koštaju za 40.000 dinara za jedno dete u jednoj školi. Ne, ne, to je tema, složit ću se apsolutno sa vama, koju zaista svi razumemo zato što svi vidimo svojim očima. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala. Hvala najlepše na ovom gostovanju. Idemo mi kratko na reklame, a onda slede i ove teme. Zbog žice u mafinima 2 dece je završilo na klinici u Tiršovoj. Sa kakvim se sve pretnjama suočio mladi par iz Beograda koji je pokušao da spreči divlje taksiste da opljačkaju strane turiste? Među nama smo ponovo. Ovo je vest koja je stigla tokom večerašnje emisije. Predsjednik Skupštine Vojvodine i lider Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor preminuo je u 68. godini. Član je Saveza vojvođanskih Mađara još od osnivanja 1995. godine. Od 2007. godine bio je predsjednik stranke. Vojvođanski parlament vodio je u 2 mandata. A naše kolege sa televizije i portala N1 danas slave 9. rođendan. Ovaj rođendan slave kao najgledaniji informativni kablovski kanal u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. A istraživanja potvrđuju da N1 u svim zemljama jeste izvor vesti kome građani najviše veruju. News direktor N1 Srbija, Igor Božić, kaže da ulazak u 10. godinu proizvodnje programa i sadržaja na webu pokazuje da pravo novinarstvo, oslobođeno pritisaka, može da opstane samo uz pomoć publike koja prepoznaje napore i posvećenost profesiji.